Faça, mami. Sutra. Mas o Sutra, obviamente, não basta ter like. Dislike. Mantinete da senhora Mizanadinha. Se nem mais ter. Se não sabe ter like e subscribe button. Like button. E zvonce button. Mislim, zvonce nije button. Zvonce. Obavijest. Pojde subscribe na zvonce, pritisnite. Da bi snimao iznadženja. Iznadženja su ekstra. Čekaju vas, mene čekaju, moju babu čekaju, mog tatu. Mislim, možda moj tata neće ići. Neko drugi će nas vozi. Putovanje će biti. Ali poneću i tablet, ovaj, što sada snimam. Da snimam u kolak. Znači, da se tiče našeg klipa, ovaj klip će se održava sutra. Održavat ćete se sutra. Sutra će vam bude prelep dan u kola. Ne, tačno. Čekajte, ljudi, negdje stavim da se... Ovdje. Znači, nisam vam mogu učiniti. E me vidite ljudi, ja vas vidim. Znači ljudi, sutra iznadženje, bacite like na ovaj video da bi snimao iznadženje. Bacite like i subscribe na video. I pazite kamen zvonce. Eto. Obavijest ćete dobijete. Dobit ćete, ovaj, kako se zove, komentar ćete da dobijete od mene. Da, da snimam iznenađenje, tako ću da napišem. Evo, ovo ćete da snimam iznenađenje. Da napišem. Eto. Eto, znači. Čekaj. Nijedna nije za mene. Eto. Super. Za koga? Za babu? Za struju. Za sve. Idem da zapržim luk. I ljudi, snimat ću danas taj video. Već 2 minute traje. No nema veze. Ja nisam ovako bosanac. Nešto tako. Hrvat. Nisam Hrvat. Ja sam Srbin, obični, iz Požarevca živ. Ja u Požarevac. Znate moj broj kuće, 46. Ulica mi je Nušićeva. Nušićeva 46, moj broj kuće je 46. Što ćete, sad da uđem u kući da vam pokažem sve? Neće, sramota mi. Ovaj Nikola mi se deri pre dušiju. Koliko se tako glasno deri će probudi ovog Vuka i nema mi. Ne znam koliko se jako deri. Neće se barem donati na kući. Bolje ljudi da vi bacite like na ovaj video, subscribe, zvonca. To obavezno pritisnite. Obavezno da bi snimao ovakvi svida još. Ali nisam vam rekao za ime Aleks da sam ja. Dobro, ja živim u Srbiji. Ja bi on je isto Srbija. A ja sam od Aleks Rogu živi u Požari. Ili u Novi Sad, ne znam gdje, blizu Beograda živi. Ma možda tu u Požarevcu živi, ne znam gdje. U Požarevcu možda živi, ne znam gdje živi Dex Rock. Obavijest, mnogo ja snimam kod ovog Jovana. Pošto samo, ne mogu se ovaj tablet, pošto on... Mnogo mi bacate na telefonu lajka, ja nemam telefon, on ima. Pa snima. Pa izbacite, mnogo lajkujete vi.
puno. Jedan video mi se zove, zamislite, Luca baba me je ubila 5 puta, Luca. Napisao luda, nego Luca. Pogrešio sam slovo, Luca baba. On mi je sam napisalo Luca baba, sam tablet mi je napisao Luca baba. Eto. Možete taj video da pogledate. A ja tad nisam bio Aleksa, ja sam bio Granny. Granny. A šta je ovo sada? Što je tablet? Šta je? Tad imam neki pečat na sve. Šta je ovo? Šta je ovo? Sam ništa, ništa za... Aaaa! Moje vam označava. Vidite. Evo, ja imam to. Na majicu. Sada ću vam pokažem putovanje, kako ću u kole da budem. Da se radujete. To je jedan sat da stignem. Za jedan sat brzo ćemo mi da stignemo. Ili sa gas ćemo da dođemo. Znači, ne znam koliko sati. Dva, jedan sat. Jedan sat. Tako nešto. Jedan sat dođe. U Vinci. Iznenađenje vas čeka tamo u Vinci. To je u Rumuniji. Većete u veljačarću sliku. Čekajte da zoomiram. Da vidite kako. E ovako ću pogledati. I ljudi, taj klip će bude dobar vas. Ali taj klip će da traje ne znam koliko minute. Ovako, kratko će da bude, da vidite video samo, da vidite, da vas iznenadi, da snimam neki dugi video. Evo. Digo noge. Ćao, ljudi. Bacite like na